Upoznajte ovo malo čudo. Zove se Toni. Kako je sladak! Koga najbolje nacrta, dobit će novog prijatelja. Ups. To je smiješno. Nadam se da niko nije video to. Devojke, hajde da saznamo kako ćete crtati. A šta sam dobila? Još nikad nisam crtala takvim bojicama. Nadam se da ću ja imati sreće. Da, dobila sam flomastere. Obožavam da crtam njima. Dakle, imam sve šanse za pobedu. Znači, prvo ću nacrtati telo, zatim uši. Ne sviđa mi se. Treba opet probati. Bolje da počnem od ušiju. A tek posle ću nacrtati sve ostalo. Ne, to je katastrofa. Hej, Roxy, šta ti je? Možeš da paziš malo? Ništa mi ne ide. Sjetila sam se trika koji sam vidjela sinoć na TikToku. Da bih nacrtala savršenu njušku, moram skloniti kažiprst i zaokružiti ruku. Ne gledaj. Dobro. I ja imam odličnu ideju. Imam dve iste bojice, tako da ću bolje ih pretvoriti u prah. A onda će mi biti zgodniji i lakše crtati. O, da! To je super! Dakle, ovo će biti njuška, a ovo uši. Da, preslako. Wow! Ne smem joj dozvoliti da pobedi. I već znam kako da je sprečim. Šta? O ne! Moj crtež! Devojke, završavajte. Pokažite crteže. Nije loša, Roxy. Julie, a šta je kod tebe? Prazan list. Užas. Dakle, pobedila je Roxy. Srećna sam. Dajte mi tog slatkiša. Toni, to je tvoja nova vlasnica. Hvala puno. Hajde da se družimo. Mogu da ga pomazim? Eto ti. Učitelju? Jao, izvinjavam se. Evo vašeg novog zadatka. Wow, cool. Jesu svi spremni? Onda vreme je krenulo. Počinje? Ej! Wow! Dobila sam plastilin. To je baš cool. A ja ću crtati. Uz pomoć ove olovke. Jao, kako je oštro. Moram da pazim. Da, super. Odlično mi ide. Sigurna sam da ću pobediti. Oho, svaka čast. Moram dati sve od sebe da bih zaobišla Roxy. Dobro, prvo ću razvaljati plastilin mojom roze oklagijom. Jo, to je teže nego što sam mislila. Ideja? Šta je to? Ništa, učitelju. Ne ometajte se. Za malo da me provali. Imam toliko slatkiša u rancu, ne mogu da im odolim. Ali tražim ne njih, nego moj telefon. A tačnije, futrolu od njega. Pomoći će mi da napravim savršen Nintendo. Samo treba staviti plastilin u futrolu i dodati dugmiće. Da, tako je. Wow, ni sama nisam očekivala da će ispasti tako lepo. Učitelju, završila sam. I ja, pogledajte. Nije loše, Roxy, ali moglo biti bolje. Julie? Oho, bravo! Pobedila si! Čestitam! Wow, hvala! Juhu, dobila sam Nintendo. Neću da te dajem, ali takva su pravila. A mogu li ja da se poigram malo? Naravno, izvoli, Roxy. Hajde zajedno da se igramo. Idemo! Devojke, kako ste? Odlično, učitelju, a vi? Imam dobru vest za vas. Vaša nova nagrada je ova divna lutka Barbika. Wow, super! Čekajte, rano još. Jao, izvinite. Sada možete da crtate. Jao, ništa ne razumem. Imam samo jednu olovku, ozbiljno. Da, a ja ću crtati četkicama i bojama. A ti si luzer. Hej, eto ti. O ne,
četkica je pala u smeće. Sve zbog tebe, Roxy. A šta da radim? O, ne znam. Crtaću prstima. Treba ih samo umočiti u sve boje. I to je to. Kako lepe nokti imam, pogledajte. Dobro, sad ću nacrtati prelepu suknju za svoju lutku. A šta dalje? Znam. Wow, Julie odlično ide. A ja imam samo jednu roza olovku. Šta? I ona se slomila. Dobro, što imam za rezač? Evo, a već zamišljam kako ću se igrati sa Barbikom. To će biti tako cool. O ne, ne mogu da naoštrim olovku. Prokletstvo. O, pa ja sam genije. O ne, vreme ističe. Treba se ubrzati i nacrtati glavu, prelepu kosu i telo. Da, još malo. To je baš teško. Moram se ubrzati. Stop, devojke, vreme je isteklo. Pokažite crteže. Eto. Nije nešto, Julie. A šta je kod Roxy? Oho, to je genijalno. Bravo, Roxy, ti si pobedila. Da, hvala puno. Ćao, lepotice. Evo tvoje nagrade. O, da, presrećna sam. Kako je lepa. Da, zaista. Ne diraj, to je moja lutka. Oznojio sam se. Dakle, crtat ćete lizalicu. Vreme je krenulo. Da vidimo. Oho, cool. Ej, prestani. Devojke, dosta. Upse, završili smo. Pitam se šta sam ja dobila. Wow, kako lepa paleta sa bojama. Cool. A ja imam dijamantski mozaik. Baš mi je drago. Dakle, prvo mi treba žuta boja. Zatim ću dodati malo bele. A zatim roze. O da, odlično mi ide. Da, sve je jasno. Prvo ću nacrtati krug, a zatim sve ostalo. Odlično mi ide. U stvari ne, tako ću crtati baš dugo, ali znam jedan lifehack koji će mi pomoći. Prvo ću iscediti boju iz tube, a zatim uzeti žvaku. Sećam se da sam ostavila jednu ispod stola. Ovo je Emina žvaka, ovo je žvaka Aleksa. O, evo moje, super. Prljava je. Baš me briga, a bitno je da mogu naduvati balon od nje. Baš mi je potreban. Sad ću ga umočiti u boju i početi da crtam. Eto, zar to nije genijalno? Super! Wow, zaista. Da, hvala. Završili smo. Odlično, taman je vreme isteklo, Julie. Pa, nisam siguran. Ovo više liči na mrlju nego na lizalicu. Roxy. Eto, gledajte. O ne! O, sve se raspalo. O, sad ću sve popraviti. Ups. Žao mi je, Roxy. Hteo sam dati pobedu tebi, ali sada neću moći. Pobedila je Julie. Da, ja sam najbolja. Čestitam. Evo tvoje slatke nagrade. Wow, kako je velika. I ukusna. Roxy, nemoj biti tužna. Posluži se. A mogu ja da otvorim? Jednom sam probala te bombone. Jako su kisele. Možda sam ovog puta dobila drugi ukus. Proverit ću. Jao, ne. To su iste bombone, ali nisu loše. Znate, smislila sam nešto. Poješću sve bombone odjednom. Gotovo. Jao, izgleda da si džabe to uradila. Jao, To liči na neki ples. Baš je zarazan. O, slušaj, to je odlična prilika da organizujemo žurku.
Ej, šta vam je? Ja se mučim, a vi plešete? Kako vas nije sramota? Hajde, vidi šta si ti dobila. O, baš mi se posrećilo. Ja sam dobila crvene žele bombone. O, baš su ukusne. Sad ću ih brzo pojesti. Uradit ću sve kao Britney. Poješće sve odjednom. Pa tvoje bombone su barem slatke, a ne kisele, kao moje. O, usput zaboravila si na sirup. Možda ćeš ga dati meni ako ti ne treba. Zelene boje, a sva zelena hrana pripada meni. Pa dobro, uzmi. I zapravo to nije fair. Ja sam ga dobila. Sve fair, delimo slatkiše po boji. Jao, o ne, opet kiselo. Ali sviđa mi se. Super. Šta je ovog puta? Hajde da vidimo. Šta je to? Ja nisam dete šta će mi cucla. U stvari, ako je to lizalica, onda neće se zaustaviti. O, tu je još šećer u prahu, super! Sigurno će učiniti lizalicu još ukusnijom. O, da, to je prelepo. A Britney, a šta je kod tebe? Da vidimo. O, to je nešto čudno. Izgleda da je to zmija. O, baš je slatka. Mogu se igrati sa njom. O, čekajte. Ja znam da ta zmija nije prava. Ali Nancy ne zna. Moram iskoristiti to. Šta je? Bu! Zmija, uješće me. Poverovala je. Dobro, vreme da je probam. Wow, to je žele zmija. Zbog tebe sam ispustila svoju lizalicu. Šta? Jedeš zmiju? Ups, nisam htjela. Ovog puta ću. Ja ću biti prva. O, dobila sam balon. Mogu se igrati sa njim. Super. O, izgleda da unutra ima nešto. Treba odmah saznati šta tačno. Bam! Oho! To je gomila džuzbola. Koriste se za pripremu bubble tea. Dakle, mogu napraviti nešto nerealno ukusno od njih. Treba će mi Sprite i ove kuglice. Da, tako je. Vreme je da probam svoj koktel. Baš me zanima kakav je ukus. Izgleda divno. Nadam se da će mi se dopasti. O, da, nevjerovatno. A šta ti sediš? Vreme je da i ti skineš poklopac. Da, upravo si, da vidimo. Wow, ja sam dobila flašu roze kole. Taman sam jako žedna. O, čekajte, a zašto ne mogu da je popijem? Čudno. Britney, daj mi slamku, molim te. Pa dobro, izvoli. Hvala. A možda ću sa njom uspjeti da popijem svoju kolu? Ne, ni to ne pomaže. Šta da radim? Pa to nije sok. To je također žele. Cool. Znači, ipak ću moći da probam kolu. Samo je treba ne piti, nego jesti. Oh my. Wow. Jo, izgleda jako dobro. Naravno, i ne samo izgleda. Ne mogu da istisnem ostali žele. Sad ću ga dohvatiti jezikom. O ne, moj jezik. Pomozi mi. To do čega dovodi pohlepa. Sad ću ti pomoći. Vučem. Jo. Nadam se da je nisam ubila. Ko će biti prvi? O, otvaramo zajedno, super. Wow. Da, izgleda da smo opet obe imali sreće. Ja sam dobila slatkiš. Ali ja ću prva probati. Za početak ću probati ovaj roze sirup. Ima tako lepu boju da ga mogu koristiti kao karmin za usne.
Eto, baš lepo ispalo. Ovaj poljubac je za tebe. Uhvatila sam. Ali to još nije sve. Osim sirupa imam još i šećerne šljakice. A njih ću zalepiti preko karmina. Da, tako ću izgledati još lepše. Eto, kako ti se čini? Wow, divna si. Okej, dovoljno je gledanja, a vreme je da pojedam sve to. O, da, prelepo. A Britney, sad ti? Da, upravo si. Na mene je red. Pogledaj kako slatki oči. Mogu se igrati sa njima. Ali to još nije sve. Također imam konfete. Sipeću ih u tanjir, a zatim uvaljati oči u njima. Da, tako je. A posle ih mogu konačno probati. Jedva čekam. Wow! To je nerealno ukusno. Od sad je to moja omiljena kombinacija. Oduševljena sam. Ali ni to nije sve. U slamki je neki sok. Baš je ukusan. Hoćeš dati meni malo? Naravno, izvoli. Ali sok je moj. Ovaj put sam ja prva. Šta je to? Šta će mi vece šolja? Pogodi. Pa ne. Mislim da je to neki slatkiš. Iz obične vece šolje ne vire lizalice. To je baš ukusno. Ma šta je unutra? Neki prah. Ja ne znam šta je to, ali sve si oduvala. Ma samo mi zavidiš. Sad ću umočiti lizalicu taj prah. Probat ću. Da, divno. Usput, mi smo drugarice. Ti si me častila, sad je moj red. Hoćeš? Odvratno, neka hvala. Kako god. Onda skidaj svoj poklopac. Wow! Imam celu kutiju ovdje. Izgleda da je unutra rat luk od jabuke i jagode. Okej, sad ću ga probati. Wow, koliko slatkiše imaš. Hoćeš dati meni nešto? Daj da razmislim. Hajde ovako, ti mi daješ svoje bombone, a ja tebi svoje, dogovoreno. Okej, može. Daju vamo bombone? Izvoli. Mogu ih posuti pucketavim bombonama. Tako će postati još ukusnije. Da, baci kocku. Hajde, sad si ti prva. To? Wow, imam ovdje prijatno iznenađenje. Dobila sam žvaku Huba Buba. Moja omiljena u obliku trake. Da. Poješću sve odjednom. Da, odlično. A sad je vreme za veliki balon. Veliki? To je najmanji balon koji sam ikad vidjela. Jel tako? Sad ću ti pokazati. Pa da, malo sam preterala. Okej, dovoljno mi je bilo. Britney, vidiš šta je ispod tvog poklopca? I kod mene su žvake, ali ja imam mnogo više u obliku lubenice. Da, miris je divan. Wow! A ukus je još bolji. Ekstra. Poješću sve što imam. Znam nekoliko načina kako ih pojesti. Gledajte kako mogu. Jao, više neće stati u mene. A sada vidi kako treba praviti balon. Slušaj, možda je dovoljno, a već si pobedila. Gdje ćeš? Jao, gotova sam. Jao, ko je to? Zdravo. Izgleda da sam upala u pogrešan izazov. Izvinite. Prestani da me tražiš, tu sam. Super. Sad sam ja prva. Opa, opet slatkiš. Moj omiljeni roze Kit Kat. Izgleda divno. Stani. Zašto jedeš sve odjednom?
Odlomi štapić. O, tačno. U pravu si. Tako će biti i ukusnije i duže će trajati. O, odlična ideja. A Britney, sad ti? Da vidimo. Šta? Brokoli? Mislila sam da možemo dobijeti samo slatkiše. Ja nisam očekivala to. Miriše odvratno. Mogu li da ne jedem to? Moraš. Hajde, navijam za tebe. Dobro, uradit ću to. U stvari, pretvorit ću se da jedem. O, bravo! Znala sam da ćeš uspeti. Super! Odlično, svaka ti čast. Eto, skoro sam sve pojela. Gledaj, posljednji komad. Super! Vidi, sve sam pojela. Što? Jesi mislila da me prevariš? Kako da ne? Odmah pojedi taj brokoli. Sad ga moraš jesti sa poda. Ne. Da. Mislim da će tako biti još ukusnije. Jao, jadna ja. Izgleda da mi je to sudbina. Odvratno. To je nepodnošljivo. Ali uradila sam to. Ćao, Besu. Ćao, Tugo. Hajde da otvorimo i vidimo šta nas čeka. To su buba švabe. Ćao, lepotice. Dobro, sad ćemo da vidimo ko će da ih jede. Ne. Ja ću ostati gladna. O ne. Hajde ponovo da izvučemo kartice. Neću da ližem ove buba švabe. Ma dajte, to je lako. Dođi ovamo. Jao. Nećete pobeći od mene. Eto vam. Jao. Kad će se smiriti? Da vidimo. Da. Prebio sam jednu buba švabu. Sad ću joj polizati. Oh my. Dakle, da vidimo. Kako gadno. Radost, sad ti. Ne plači, Tugo. Sad ćemo izlečiti buba švabu. Gledaj pažljivo. Dakle, doktor je spreman. Počinjemo. Ok. I udarac. O ne, izgleda da je ne možemo spasiti. Jao, šta sam uradila? Hajde, dođi sebi, molim te. I još jednom. Hajde. O ne, požar. Ostalo još gore. Ups, ništa nije ostalo od buba švabe. Kako da pojedem to? Dobro, probat ću malo. Uj, kako odvratno. Jadna ja. Idemo dalje. Eci, peci, pec, tici, mali, vec. Wow, kako lepa torta. Uzmite kartice. Hvala. Dakle, ja ću jesti tortu, to. Ja opet nemam sreće. Odlično. Tortu sigurno neće odbiti. Ja ću je prvi liznuti. Jedva čekam. O da, to je prelepo. Izgleda da je se Bes malo zanao. Sad ću mu pomoći. Njam. Hej, Radost, vrati mi tortu, odmah. Ne možem, već si liznao tortu, sad je mu red. Onda je niko neće dobiti, jel ti jasno? Bes, šta radiš? Prestani, plašiš nas. Izvinjavam se, nisam mogao da odolim. Jao, kako tužno. Jadna torta.
Smiri se, Tugo. Eto, sad možeš jesti. Dobro, probat ću malo. Šteta što torta ne izgleda privlačno. Ali... i dalje ukusna. Tugo, ne plači, posluži se. Hvala puno. A ti ne možeš? O, da, torta je divna. Mogu li ja da vidim? Wow, dobili smo marshmallow. A daj kartice, Tugo. Otvaramo. Ja, opet ništa. Hoćete da pojede marshmallow? Vrlo rado. A ja ću ga polizati. Baci kocku. O, znate šta? Ja imam štapić. Sa njim će biti baš zgodno jesti marshmallow. Da, tako je. Samo ga treba malo ispeći. Hajde, Besu, iznerviraj se. Hajde. Nećeš? Dobro, onda imam ideju. Vidi, to je tvoja omiljena slika, jel da? A gledaj šta ću sada uraditi. Što radiš? Vidi, sad si još lepši, jel da? Kako si mogla? Kako si me iznervirala? Da, to je druga stvar. Sad ću ispeći svoj marshmallow. Ups. Izgleda da sam preterala. Moj marshmallow izgoreo. Uj, sad više nije lep. Smiri se, to je bila šala. Smiri se, molim te. Jo, sve je spalio. Ne, nisam. Samo sam ispekao sve komade odjednom. Unutra su baš ukusne. Vidi, samo ne treba jesti crnu koru. Neću ti dati. Da vidimo. O, ja obožavam ljutu papriku. Uzmite kartice. Šta? Ne. Ne podnosim ljuto. Prokletstvo. Nemam sreće. Dobro. Ja već znam šta će biti. Ova paprika je mnogo ljuta. Gotovo. Uspela sam. To nije bilo teško. To se ne računa. Moraš polizati papriku iznutra. Hajde, tako će biti lepše. O ne, samo ne to. Ajoj, kako peče? Dajte mi vode brže. Hvala. Ali čaša je prazna. Što? Nisam mogla da pomognem. Ja sam beskorisna. O, Tugo, baš si mi pomogla. Hvala. Tvoje suze su najlepše, ali nisu ukusne. Hvala. O ne, verovatno ću umreti. Paprika je jako ljuta. Poželite mi sreću. Plašim se. Mamice. Kako ljuto. Jadna. Sad ćemo ti pomoći, ne brini. Hajmo kod frižidera. Srećno. Hajde još malo. Eto, to je hladno. Biće ti bolje. Kako dobro. Tako je zaista mnogo bolje. Hvala, radost. Let's go! Wow, kako veliki sladoled. Hej, drugari, a šta je sa karticama? Let's go! Tugo, Bes. A sada da vidimo. Da, blago meni. I meni. Samo radost nije imalo sreće. Nema veze. Svakako sam srećna zbog vas. Okay. Hajde, probaj. Izgleda super. Daj mi da probam. Ne može, to je moj sladoled. O, baš je lep.
O da, oduševljen sam. Čekaj, a šta bi sa mnom? Skoro si sve pojela. A ja? Ne brini, Tugo. Sad ću rešiti taj problem. Hej, druže, budi dobar, daj sladoled. Jel čuješ kome kažem? Ne može, nisam završio. Dovoljno ti je bilo, Tugo, pomozi mi. Hvala, Radost. O, to je mnogo slatko i lepo. Baš ukusno. I jao, i hladno. O, smrzla sam se. O ne, šta da radimo? Treba hitno ugrejati Tugu. O, odlično, kapa. To treba pomoći. Tugo, kako si? O ne, to ne pomaže. Treba smisliti još nešto. O, znam. Hajde, moraš pomoći Besu. Hajde, treba nam tvoja vatra. Jel to sve šta možeš? Da, sad je super. Bravo. Tugo, postaće ti bolje? O, kako prija. Hvala, prijatelji. To je baš lepo od vas. Baš nam je drago što si se vratila. Mogu li ja otvoriti? Neverovatno! Jeste nekad probali tako veliku lizalicu? O, moći ću da je probam. A ja ću da je zagrizem. Imat ću sreće drugi put, nema veze. Prijatno vam, prijatelji. O, kako je teška. Thank you. I lepa. Baš mi se sviđa. Oduševljena sam. Jao, kad će već završiti? Hoću ja lizalicu. Hoćeš da igramo Uno? Šta? Izgubio sam, kako to? A sada, hajde da pevamo. Prestani. Sad ću te pobediti. Ne može. Umorila sam se da je ližem. Hajde već. Uzmi je, ne mogu više. Konačno. Jedva čekam da probam. Moj zubi. Kako je tvrda ova lizalica. Sad ću je razbiti. Tako je. Eto ti još. Oh my god. Ne boj se, Tugo, sve u redu? Da, tako je. Baš je slatka. Ma dajte, poslužite se. Very O, hvala, to je baš lepo od tebe.